Proslava male mature ostaje u sećanju učenicima i događaje koji će dugo pamtiti, pa svaka generacija želi da na svečan način obeleži kraj dugogodišnjeg druženja i učenja, a završetak osmogodišnjeg školovanja sinoć su proslavili i učenici osnovne škole Slobodan Savković. Direktor škole Boško Milojević istakao je uspeh ove generacije u kojoj od 67 učenika 28 je odličnih. Od ovih 28 odličnih učenika imamo 16 učenika koji su nosioci Vukove diplome. To je, kada pretvorimo procente, gotovo svaki četvrti učenik. To jeste velika brojka, kod mnogih ljudi, kad ovako ispričamo, izaziva malo sumnju. Međutim, mi koji poznajemo tu decu s kojima smo radili 8 godina, nemamo nikakvu dilemu da je to sasvim zaslužen uspeh. I ako kažemo da smo prošle godine imali samo 4 Vukovca, ove godine 16, mislim da to dovoljno govori o uspešnosti ove generacije. Jovan Rajšić, učenik 8.2 odeljenja razrede Mirjane Dejanović, je đak generacije i ovom prilikom zahvalio se nastavnicima i učiteljici jer su oni doprineli njegovom uspehu. Šta bi izdvojio kao najlepše, šta ćete ostati u sećanju iz ovog osmogodišnjeg školovanja? Prijateljstvo najviše. Stekao sam mnogo drugara sa školom i mislim da će ta prijateljstva ostati dosta dugo. Na kojim takmičenjima ste bio najuspešniji? Najuspešniji sam bio iz srpskog, bio sam u 7. razrednom republičkom takmičenju. Imao sam učešće, to jest bio sam četvrti i imao sam takmičenje iz matematike, iz fizike i iz engleskog. I imao sam iz košarke. Pitali smo male maturante šta za njih znači ovo veče. Pa nešto najlepše u životu. Šta ćeš pamtiti iz ovog školovanja? Pa sve. Nekako, to je najlepši period detinjstva, života. Dosta razmišljanja o tome šta ćemo dalje i tako, eto, mnogo uspomena i škole ću nositi. Sve će se tu skupiti u jednoj večeri. Da li je za tebe ovo tužan ili srećan dan? Pa, ne znam sad tačno. I srećan je na neki način, ali je tužno zato što se rastajemo sa svojim drugovima s kojima sam išao 8 godina u školu. Tužno je što se rastajemo, a srećno što smo eto na okupu svi zajedno. Šta bi izdvojila kao najlepše iz ovog osmogodišnjeg školovanja? Šta ćeš pamtiti? Pa zasigurno sve drugare i naše druženje, nikad svađe i tako to. Da li je bilo teško? Ponekad na nekim kontrolima ili tako nešto, ali ovako je kad s njima provodim, sve super. Za mene znači i da ostanemo u uspomenama jednim drugima. Prosla male mature znači završetak osnovnog školovanja koje će vam ostati najdraže od svih školovanja koje budemo pohađali. Šta ćeš da upišeš? Pa razmišljao sam o Pazovačkoj gimnaziji ili ekonomskoj školi, školovaću se u našoj opštini. Koliko si se dugo spremala, lepo izgledaš? Pa, otprilike mjesec dana, čak sam stikla našla jutros. Nakon skupa u školi i fotografisanja, male maturante koji su se uputili u restoran Flamingo u Inđiji ispratili su mnogobrojni roditelji, komšije i prijatelji.